Juče sam bio s ovim našim zemljakom, ministrom na ručku. A nisam znao da ste vi u odnosu. Mi smo išli u isto odeljenje, 100 godina se znao. Zanimljivo. I šta kaže ministar? Ministar mi kaže da je situacija ista. Isto. A u stvari nije. Nije. I zbog toga za koji dan će da raspišu vanredne parlamentarne izbore. Jel može kafica? Ne, ženo, vidiš da se vode ovde ozbiljni razgovor. Ajde. Dobro. I šta još kaže ministar? Hvalite. Mene hvali. Tebe hvali. Kaže, u ovoj državi svi mogu da te prevare, da probiju sve moguće rokove, samo će naš Aca Beton da završi svaki posao i to pre roka. Ajde, to ti je rekao za mene. Pa to rekao, još kaže da će neke kadrovi iz Radakovca da prebaci za Beograd. Aha, da osveže partiju. Baš tako kaže, treba mu nova lica, nova politička misao, mekši kadrovi, okretniji kadrovi, razumeš? Da, mekši kadrovi, nova lica, da. Zato sam ja došao kod tebe da s tobom razgovaram. Ti si u politici već dugo. I ti imaš iskustva da proceniš koji je to kadar perspektiva. Kresuja, šta ti u stvari hoćeš mene da kažeš? Kako ti se ja činim kao mekši kadar? Što? Nisi možda rešio da ideš u poslanik? Ma ne, majko, ma mene to ne zanima. To njih zanima, mene ne. A njih, jel? Baš ti, jel? To ti je ministar rekao? Pa nije direktno, nego izrukom. A šta si mu ti odgovorio? Ništa. Hteo sam prvo da dođem kod tebe ovde da se konsultujem, s obzirom da te toliko hvali. Samo nemoj, molim te, da širiš ovu priču, jer ja ne znam kako da ih odbijem, a da ih ne uvredim, razumiješ? Vlast je ta. Ja mislim da bi bilo najbolje da ti oko tih stranačkih stvari odeš odmah da se konsultuješ sa Fuzigaćom. On je sada tehnički predsjednik opštine Radakovac, ali on je i šef naše partije na lokalu. Sve mu reci, ali nemoj da mu govoriš ovo da si razgovarao sa ministrom. On je, znaš, lepo se ti raspitaj o svemu, ali onako, znaš, izokola. Izokola. Izokola, ispod ruke. Pa da, to umem. Pa naravno da umeš. Eto. Dobro. I nemoj, molim te, da širiš ovo. Pa da, ne. Sve ostaje među nama beton i to armirani. Slušaj, nemoj ništa da brineš. Samo lagano. I budi nam pozdravljen poslaniče naš. Jel, šta je bilo, a? A co? Ti kao da si ispratio vampira iz kuće.